uslove za život u Kragujevcu. I to je neki moj san. I najveći san jeste, ako već to tako jeste. I ako ćemo da obnovimo, ja mislim da će biti to jedan veliki projekat, najveći nacionalni projekat Miloše Venac, gde će i država i međunarodna zajednica supriti da sačuvamo ovo dobro. Mi ćemo biti grad koji će, to je moj politički san, da postanemo prestoni grad. E, to je moj, dakle, ako me pitaš šta je moj najveći san, to je moj najveći san, da Kragujevac bude prestonica Srbije, što mu pripada, da se ove manje opštine pripoje gradu i mi da budemo posle Beograda i po broju stanovnika najveći grad i po standardu prvi i da jednostavno budemo prestoni grad. I svako će da dođe u Kragujevac, pa u Beograd, nemam ništa da protiv toga da oni budu prvi i da jednostavno budemo prestoni grad. I svako će da dođe u Kragujevac, pa u Beograd, nemam ništa da protiv toga da oni budu glavni grad, pa kad može Cetinje da bude prestonica Crne Gore, zašto ne može Kragujevac da bude prestonica Srbije? To je neki moj politički san.